Gde ste bre ljudi? Dobrodošli u još jedan Stuberi gameplay. Menjamo se kačketa? Menjamo se naravno. Novi gameplay, novi kačket. A što je tu? Ništa, gore nema. I dobrodošli u još jednu avanturu. Koliko imamo novaca? Možemo kupiti ovo s terminu boosti. Ajde, kupit ćemo jednu. Sad smo lude. Imamo pa skupi, a već svaki put je skuplje, skuplje. Dobro. Ajmo dole pa gdje možete ima. Ima ništa. Ima. Lava. Nima. Sva ovako, samo meni ne gledam gdje. Jupa! Luka već naučio da umre. A Luka, meni se ovo ne sviđa. Okej. Luka, ne znam šta radim. Brati, nije da znam. Nismo džaba došli. Da. Mislim samo da ćemo dobiti snijega. Ali ja sam live hex. Malo sam iščekao. Znači sad trebam da... Aj, uj. Mislim kako sam bio blizu Luka. Da? Kako bio blizu? Jako sam bio blizu. Ovo nije normalno. Trebao štiti. Svidao šta sam. Uspio sam da glesao. To si čustio. Odustajemo? Odustajemo. Ok. Pa što si gledali još jednu epizodu. I čao! Rastajmo da igramo! Jej! Sad kad mora tamo da si ide. Luka mora tamo da si ide. Ne, može i tu da si ide gore. Uf, dobro. Sa bolno moramo. Ovo je penjanje sramote. Se popremo skroz gore da smo došli. Ja, brate, moramo sad sve kao da idemo unazad, jel da? Ok, otišao si na pogrešnu stranu. Omg, moramo ono preći Luka. Ok, what the fuck, ovo je još gore. Ovo je još gore. Bože, jedna si od šunke, a? Daj meni malo pravo da ne prospeš.
Hvala ti, Tićo. Idem si po vode. Ajde, dok ja moram da pređem ovo. Znaš, možda u lifta da se pretvorim u kokošku, brate. Ok, bar nas je vratila na pravo mjesto. Sad imam jednu teoriju. Ovo je definitivno neće uspjeti. Luka, kako ćemo ovo preći, ja ne mogu. Ljudi, moram nešto da vam kažem, ako ne znam, nije znam, a možda znaju, a možda ja ne znam da vi znate, da sam moj jedan zub, ovaj klima. Klima ti se, jedan zub? Da, ovaj. Pa vidjeli su kad smo ti izbili ovaj drugi uren. Možda nisu ni znali. Možda nisu znali. Ako ne znate, onda niste verni fan stubera. Onda možete saznati od mene. Joj, znam da sam klempao cijelu epizodu. Cijelu epizodu si klempava? Da, a dobro sad nisam, zato što na kus manje povećao se. Da li ja radim nešto pogrešno? Ajde ima. Pa moram ovo preći, Luka. Zamisli. Zašto moraš? Pa mora svuda ići. Ali ne vidim gdje grešim. A treba skočiti! Aha! Borba za to. Luka, ti igraš bez sam? Ili ja igram sam? Biću mrtav. Vrti se. Sam vam mešao svoje. A je, ovo mi se ne sviđa. Kako mi ćeš tamo? Ovo mi se kada bih postao. Fak me. OMG! Dobro što sam doma kliknu i ja sam u dimenziju. Uff! Uff! Gdje se Luka? Ajmo dalje. Evo nam cura, čoveče. Ne, to je moja cura. Onda smo stigli. To je moja. Da kika? Kika ciganka, tebi bit ću ja. Bla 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 bla. Osto neki veliki mađunčar. Ok. To nije isti uran, to je samo.
O, konačno se borim protiv njega više. Molim te da koristi met koji je fuck brat. Ne mi njega malo više ne volim. Ma da. A ćemo ga se... To je isto boss! Pazi, pica. Da ću vam dugo ti brzo! Oh! Da brzo da pogineš! Please! Please! Šibim se! Tu sam! Tu sam! Tu sam! Evo sad će umret. Izbegao je sad smrt. Okay. A smo loši, bitno da se fokusirali. Samo Luka možeš da ga izbjegavaš. Evo ti ima smoća. Malo je šelp ima, skrivili smo. Pak ja sam umrao, ti ćeš njega ubiti onako po zini. Sabili smo još jednog bossa. A baš je bio easy katoš kako mene vidiš. Šta za šta? Zablokirala igrica? Zašto si ti umrao? Ne! Tada smo gubili. Šta sada? Nastavit ćemo sljedeće. Isto brinimo sljedeće epizode kada ćemo da...
Kada ćemo da pobedimo ostale bossove, to jest tog bossa koji smo upravo pobedili, morat ćemo opet da ga pobedimo, jer nam zablokirali igricu, šta da vam kažem. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Obavezno like, subscribe, share, bla bla, znate već sve. Ćao!